Još jedan pozdrav iz Donjeg Malovana. Malo mi je nezgod ići snimat. Nosim neki paket namirce baki i gospavi. Mi smo odavno bili posjeti kod baki i gospave. Evo nas i danas. Idemo baki. Tamo koviše nešto rade mašinama pa ometa ton, ali čujemo se. Evo baki. Evo našli smo je. Pa šta je bilo, kako si? Nikako, brate. Eto, vidiš kako si. Evo ja ti došao malo u posjetu danas. Pa da te posjetim, da vidim kako si. Nikako. Potku tu, šta je tu? Ja sam pala, evo, juče ovdje kaj noćila ovako. Tu si noćila? Jesam, Boga mi zburi, ja studen. Ne mogu se dignut opet u valu. A kasno noć pošla. Zatvoren je bio podrum za zakrutan tobože. Ovaj, neko išla bi do njih tuda ti još malo drva i pala i ne mogu i strmo i brdu i u rupu pala i slepila i tako. Hajde ustanemo baku, čekaj da te podignem. Ne, nećeš moći sam. Ne možeš? Čekaj, zvaću ja Sveleta. Čekaj bako, sad ću ja zvati ove tvoje komšije. Evo vidite, poštovani gledaoci, koje je iznenađenje danas. Pošao sam baki posjeti, zate ko sam je ovdje, kaže da je jučer pala i da je ovdje noćila. Prenoćila je ovdje. Prenoćila si tu. Evako, baš po sada. Bože, sačuva. Čekaj da te podignemo bako, čekaj. Ako mokne, ako mognemo. Sveli! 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 Jel ti mrsko malo doći ovam? Pa evo pala baka, ne mere ustat. Jest! A niste u dobrim odnosima. Hajde probat ću. Probaš te ja sveći. Da mi je bitno da ne noćim ovdje. Čekaj bako. Ne može bogati. Pa nemaš sam ti. Nezgodno i zove ovo je rupa bova. Ne može bogati, ne mukaje. Ne mogu i ništa. Ma ne moraš bogati. Ej! Ona mrave dvojica. Ajde ako vam nije mrsko, stvarno ne mogu ništa. Ona mrave dvojica, pa vidiš da to noćila u rupu. Teška klonula. Pa nisu nja teška, nego ovo je rupa, evo mu ti se je. A ne kažem da ste mi lagana. I to ti... Evo idu komšije bako. Ej, idu. Ja sam... Zvala, sinu, što ne ima pa da sada, pa kaže, jučer pala noćila ovdje. Pa je nevjerovatno. Evo. Slašta. E, gospod. Zvala sam, brate, ja izutra kad džubre idem. Eto vi, noćila ovdje, vidi da uvaljala sve travu. Pa noćila, evo vidi. Ja probao, ja pođi sam, ne mogu, stvarno, klonila. Pa nemoj sad s njima, pa, ovo neću, aj sad. Evo vidjeli ste, poštovani gledalci, slučajno sam došao da je posjetim, da je donesem namirci, neku novčanu pomoć koju ste vi poslali gledalci. Zatekao sam je ovdje ispred ove garaže neke magaze, pala, kaže da je ovdje i noćila. I ko što se vidi, stvarno, tu je žena noćila. Da nije imao niko podići unijeti u kuću. Sad sam zvao komšije, pa došli njih trojica, pomogli meni. Nekako smo je unijeli u kuću. Pa sad ću probati zvati dom, Crveni krst, pa da vidimo šta ćemo s njom. Ovo mi baš
iznenadlo. Poštovani gledalci, vidjeli ste na samom uvodu šta sam zatekao i kakva je slika i prizor bila. Vidjeli ste gdje sam baku zatekao, zatekao sam je dole ispred magaze. Kaže da je jučer pošla u magazu, nešto je radila, upala je, nije mogla da ustane. Da je tu prenoćila, zvala komšije, nije niko čuo. Tek sam ja evo sad zatekao, sad je sat i negdje oko 4 sata popodne. Zvao sam ove komšije da je unesemo u kuću, nekako smo je unijeli, naravno nismo to mogli ni snimat, ne bi ni snimao. Evo, sad ćemo da zovemo Tomu pa da vidimo šta ćemo s njom. Baka je primrzla, gladna. Sam ne znam šta ću. Nemam broja hitne, nemam broja policije, nemam ničiji broj. A i slab signal. Nekako sam dobio signal i preko Facebook prijatelja dobio sam Tomin broj. Sad ćemo ga ponovo pokušati pozvati. Ti si noćila, znači, bako ispred kuće. Ja sam vratno noćila, napakla se i studeni. I balalja svakako. A puna ti kuća mačaka. U ljubljenicu neću. Vidi, gledaj nereda, gledaj nereda. Ovo sve prenoćilo, tebe nije bilo u kuće. Gledaj, a koliko je ovo ima, 15-ero. Ajmo, izlazi. O, izlazi iz kuće, hajde. Izlazi. Ko je ti bako? Ovo izlazi. Izlazi, izlazi, hajde. Bako, evo jedna gospođa, zove se Milka Dačević. Ona ti je poslala 20 eura, to je 40 maraka. Eto. A ovaj paket namice, zvale su me dvije sestre iz Kanade. Uplatio su ovaj paket od 100 maraka, paket namirci. Pa evo, ja ne znam sa šta ćeš, gdje ću ti ovo ostaviti, paket. Gdje ti to zatvori da mačka ne radi. Znači ovaj paket namice, dvije sestre iz Kanade, rekla su da ne spominje imena. Imam ja rodine i u Kanadi, i po Njemačkoj, i po Austriji. Imam ja tri u Austriji, ono majka ne rađa. Ona mene šalje i para, i paketa, i dođi. Ona kaže, kad ti pameš da ne moraš, para nemaš, da ideš u dom, ja ću dođi dok ne umre bit ću to. Ima ona penzije svoju, ona ima kuću u veterniku, ima i moja sestra kuću u veterniku, i ona, vjetrove su njih dvije. I evo ti još, bako, 50 maraka od gospođe Dragice iz Zagreba i 50 maraka od gospodina Andrića, zvani Žut iz Nove Bile. I on me zamolio, Kečo, novac i kupi, podijeli kome ti misliš da treba pomoć. Pa evo, ti si nam prioritet. Znači, 50 maraka od Dragice, 50 od gospodina Andrića iz Nove Bile. Gospodin Žuti, hvala, tako zovu. Hvala puno. Da Isan ima para, da imaš ti ne plaća, taj dom najljepše u dobu. Jebog. Ne znam, ja sam nemoćan, što poznam, mogu. Tu sam, mene se to ne pita. Poznao me to, kažem. Ma, da ja mogu odat nalabija, gdje bi ja vrata otvorila. Ali ja ne mogu odat. To je to, pa, a kola svoji nemaš. Pa možeš ti sad ustati, da probaš. Ma kaki, jedva sam ja ovdje ustala, pokrila noge od padašine. Eto ti.
naloriti meni vatru. Ništa, sad ću ja naložiti vatru. Uni drva. Ti unesi mi drva. Hoćemo ovako. Ja ne volim mi naložiti. Imam ja drva. Pa je li mi lampano? Jedna ga meni ima 15 dana. On je meni dolazio sad pojutro i sad odanilo. Ja ove mačke ne mogu ište, ne znaš šta će s njima. Izlaz! Izlaz! Izlaz, hajde! Hajde, hajde, izlaz, ma gladno je. Treba im donit rane. Ali kad ima 15 ovdje isto... Moj, pa ja nima da imam kutira stari, pa im stvari mi uvjetim, začinim, dajem ja nima, nisu ne gladne. A vidi šta ti rade po kući, gledaj nereda. Pa jebim, pa to su noće... A nov tepi. Sve nasra. Pa ovamo isto. Zatvore ti pake, a to neće otiš kad vide da ne mogu. E, jadna jajko. Šta ću ti da? Ja bi, brate, uopšte noćo, dok mi ne bi našli rešili nešta, ja ne bi zašla. Ja i prenoćila si dole cijelu noć. Pa noćila bolam. Hvala. Niko te nije čuo kad si zvala. Samo bi Mile došlo, on nije sigurno čuo kad sam tu krave spraćila. A ovi Tajaninovi, ti oni smo kumali. Ali oni su sa vladom u zavadi kako su postali i oni tu kijemo se i kod mene. Ja nisam nikome rekla ovdje kaj je to vlade, to Mile, to gore taj kliku, nema je ovako na nogama ko nija. Nikome ovdje ja nisam rekla tamo se dalje. Ne bilo me koji su. Eto, te su dolje do godine, sve moje. Oni pasu, oni pale, oni ne krade šta moću. I dolje mi znate kako imam dobro. Evo malo prije me doma zvao, kaže da ovdje sačekam na putu, on je zvao sanitet, valjda ide, ne znam gdje je kuća, pa ću ima sad pomoć pokazat. Evo vidite, koja slučajnost, da nisam došao, ko zna šta bi bilo s baku. Ona kaže, jučer je pala, ovdje ispred kuće, prenoćila je. Niko je nije čuo. Sad će dovolj sanitet, šta će biti dalje, ne znam. Vidit ćemo. Evo, poštovani gledalci, to je taj moj dvojnik. Cvele, Svele, kako ga Milka zove. Imali smo priliku da ga sad upoznamo, da ga vidite. On mi je pomogao i još dvojica komšija. Pa smo baku unijeli u kuću. Vatru smo je naložili. Sad čekamo sanitet da dođe. Pa da vidimo šta će biti dalje. Eto. Očekivam sanitet svakog trenutka da dođe. E, vam, vam. Evo, ide sanitet, ali pogrešnim putem, nisu znali puta. Poštovani gledalci, evo, doktori su došli, sanitet, baku su pregledali. Doktor kaže, baka nije za bolnice, tlakovi su u red, srce u red. Baka je vjerovatno, koliko žena je u godinama, dole nešto radila, upala je. I nije mogla ustati, nemoć, nema snage da ustane. Tako je i noćila, prenoćila, smrzla se. Vidjeli ste u početku videa, ja sam slučajno snimio onako direktno. I tako sam zatekao, evo sad ponovno vidim kod bake. Doktori su otišli nazad, meni su rekli da nije za bolnice. Treba vidjeti ustanove, da oni rješavaju šta će s njom i kako će.
Šta ću s njima? O, hikuje su mačke. Bio malo stavio sa cveletom. Stavio malo sa cveletom, jel? Bako, pregledali ste doktori? Da. Kaže, da. Kažu da nisi za bolnice, tlakovi su ti dobri, srce dobro, temperatura ništa. Uglavnom kaže, nisi za bolnice, ti samo upala i nisi mogla ustati, nema snage, iznemoglaš. Eto. Mene noge bole, ja sam bolesna 100%, oni ne kriču šta god hoće, ja da imam pola, ja bi išla doktoru i odšla bi i u opštinu. Dok mi ne bi rešili pitanje koje svakome, ne bi iz nje izašla. Kad je oni mogu, sređe im je parno, grijanje mogu i ja. Eto. Slabo me pozdravi tako Tomu i evo sad mu daj da ja s njim razgovaram. Eto. Vjerovatno će doći Tomu sutra. Da probam ove mačke istrati iz kuće. Ma nekaj, nemoj, one to nekaj. Vidi koje su ti baku, one, gledaj. Ma nekaj. Jedna, dvije, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam. Ova dole devet. I kaže mi. Ova deset. Pa ima iza kauča, ko zna. Deset ima mačaka. Ma 15 ima. Ja si im nabrojio sad 10. Ne znam kako će istirati, ja jedne istiram, druge uđu. No sami ulaze, nema ti vrata, ne mogu se otvoriti. I tako ti je to bilo. Tome, dobro. Ovdje kad nema tu da nitri kubika lugar kad je došao. Ovdje kad primu Mile i Milana. Dobro, bako. Šta ćemo mi sa ovim paketom, gdje ću ti ovo skloniti? Nekad, od mačaka. Ja kad mogu, ja ću ga skloniti. Potežak je, ima svega. I tako meni veli lugar, pa tu nema ni tri kubika, a ne tri. Ja bi rekao, ja imam drva, jedan drva. Da, vatru tebi naložim. Još ako šta treba, da ti uradim, pomogne mi da ja idem kući, već smrkava se mrak. Šta reče? Samo pametno, ovo ne mogu. Eto. Ne do ovog slučaja, nikome. Čekaj da vatre još naložim. Imaš li vode, treba ti vode donijeti? Imam ja vode, ovdje. Ja ću se mogla na kolici, imam ove balone. A nalijem mi kolica pa drenim. I mogla sam ja ovako ovo svoje radit do jutri. Jutri ne moram i gotovo. Evo, danas sam ti kupio sve šljep, bako, i čekaj, imaju oni bureci. Evo, topli su, još nisu hladili. Gdje ti to zatvori? Zatvori čekaj. To ti meni zatvori, mačka će to. Gdje ti jedi, ti si gladna, još vode, soka, imaš lišta? Imam, zato i soka, i vode imam, ali ništa mi se ne pijem. Dobro sam ja oskoro te jela. Nije mi manjkala ništa, imala sam svega, ja. Znaš, da knjezija bude, pa ćeš ti meni kupiti namjernicu. Ti reci šta trebaš dovući kupćama. Ja. De sad reci šta treba. Ja ću tebi pare dati. Ne trebaj pare, šta treba, de reci. Treba mi dva džaka brašna. Dvije vreće brašna? Ja. I treba mi masti. Pa ko oni? Ja ba ti hoće i more moraš im dat na to drugo. Pa vidiš da su ogladile crne pisone. Promiješ keše. I duša moja masti bi trikante. Julja pa će. Ja ću tebi pare dati, nećeš ti mi dati. Ja nemam para, bit će voda penzija doći. Ona vidi, rodila i majka. Jedna, dvije, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam. Ne, pa ne možem da im je dati. I one tamo dvije
što čuvaju straž 10 i ona jedna iza kauča 11. Ima i 15. Bako, pa ne. Mali i ovi imaju 15. Ima Soko, ima Žeko. Ma ima i ko hoće. Ja sam gladna njima dala. Ja njima dajem ručak i večer i joda. Nisam mi nikada brezane. Imamo mi kumpira, varimo i kruva i začini, lepi oni. A koje neće začini? Neće. To ti je za zadana. Jel, jednu kruvu sebi, a ovo ću dati njima, jel? A moraš. A ne dame. A ja tebi donio, ti dade mačkama. Po štatu moram im dati njega kruvu. Ovo će jedna sebija. Jedna, dvije, tri, četiri, šest. Ma 15 ti ne trebaš i drugo. 12. A ja. 15 mačaka ima. Hajde, dobro. Bako. Ja ukumam. Gde ti mene upriša, šta ti treba još? Da ti dovezem brašno? Dva džaka brašna. Ja? Ne, one male džakove, no, za zimice. Če velike one, jel? Ma ja. Po 25 kila? Ma da. Dobro, još? I paket ulja. Paket ulja, još? Ja. I duša moja masti, ako mogriš naći, ugrabe vas pa ne da vam što. Ovaj, i masti, a ne kantite, ako možete naći. Oni kantote. Kila, od 5 kila da uzmiš. Još? Iako ne moraš, onda ne mali jedni. Treba li još išta? I derme mi ne treba, makar ona mi ne treba. I povlači. Eto da voda se najela, mu ne moraš da ti mačka. Kako ono kažu, čora ovoj mački ne moraš nadavat? Etač, vjerma mi ne treba, paprika mi ne treba, je tako, povlake mi uzmi mnoga sira, zapite mu trebala bi jaja. Dobro. E to ti meni da veni, ja do plata budu teze, ja te braća pare dat ne mogu ti za svoje. Jedinako neko pošalje, to je dobro. Dobro, dobro. A ti ima svoju djetu, svoju gospodju. Nemoj, brate. Ja bi ga svako ne da nadao sebe. A Boga mi. Nek ti zdrava i živa, bako. Tako je, Boga. Evo, topla ti je sad soba. Ja bi išao kući polako. Pa unesi mi malo drva, Boga. Imaš pun ovaj škaf drva, unijeću, gdje ću s njima? Evo, vidi da je pun. Ko? Moje drva. Pun ova kutija ti je drva, vidiš? Ma ima puna, ne znam kuć s njima. Eto, bako, ja idem. Hvala donatorima ovima što ste... Hvala reko ovim donatorima što ste kupili paket, namirce, dvije sestre iz Kanade. Hvala isto Dragice, što je dala 50 maraka, onda onaj gospodin žuti. I još ova prva, zaboravio sam već kako se zove, oni 40 maraka što je poslao. 20 eura, hoću reći, ali 40 maraka sam dao. Bako, doviđenja, pa se vidim. Bako, ja idem i doviđenja. Doviđenja, sretan ti put, pozdrav svojih familija. E, hvala, sve najbolje, čuvaj se. Doći opet uskoro ako Bog da. Kako je Milka znaš? Milka je dobro, Milka je dobro. Eto. Idem, doviđenja, bako. Doviđenja. Ovo je neopak.
pa ne, evo poštovani gledaoci. E, nemoj se. Ovo je kečna. Ovo je cvele, ako niste znali, e. To je naš cvele, cvele, kako ga Milka zove. Dobar čovjek, on mi je sad pomogao i ovaj komšija, dvojica komšija, unijeli smo sad baku. Pa i treba pomoći. U kuću. Još nemoj više, svi ne volim te, ne volim. Neka nas, nemoj se stiti. Ne, ne stidim se, nego ni inače, ne volim to. Okej. Nisam u fazonu tome. Okej. Da, da. Ove, što sam ti